I ćao svima. Danas pričamo o nekim igricama za slabije računare. Znači, za igrice koje bi svi mogli da igramo. Pa da krenemo. Prva igrica je Call of Duty 1. Znači, to je pucačina, jako stara igrica i jako je stara. To je za mene jedna od najboljih igrica. Za mene. I nema veze što je stara. Idemo dalje. Call of Duty 2. Isto kao prvi deo, samo što je grafika malo bolja i nove misije. I to bi bilo to za tu igricu. Idemo dalje. Što se tiče trka, preporučio bih Need for Speed Most Wanted. Znači, to je za mene jedan od najboljih Need for Speeda. Zatim Need for Speed Underground 2. On je isto jako dobar, međutim po meni je Need for Speed Most Wanted bolji. Možemo dalje. Što se tiče strategija, preporučio bih Stronghold. Znači, mnogo jaka igrica. To je za mene jedna od najboljih igrica. Znači, kao branite se, napadaju vas neki i vi treba da sagradite svoje kraljevstvo i treba da pazite da vam ne ubiju kralja. Pravite vojnike, ratujete i tako to. Idemo dalje. Generali. Isto jako dobra igrica, slična Strongholdu, samo što ovdje imate kao tenkove, helikoptere i to, a u Strongholdu je kao staro vreme. Idemo na drugu igricu, PES 2005. Znači, što se tiče sporta, to je jedna od najboljih igrica za slabije računare. Znači, njovi svi mogli da igraju. Grafika nije baš nešto, ali nije ni mnogo loša. Znači, onako srednje. Idemo dalje. PES 2006. Znači, grafika je slična kao kod petice, međutim, šestica je po meni mnogo bolja. Imaju bolje kretanje igrača, bolji šut i sve to. I više klubova, više liga i to. Znači, idemo dalje. GTA San Andreas. Znači, igrica uz koju sam ja ubedljivo provao najviše vremena dok sam igrao. Onda GTA Vice City, isto jako dobra igrica. Nadam se da znate o čemu se radi u GTA. Nadam se da ne moram da vam objašnjavam sad. Idemo i sada Lov je 2005. Znači, to je isto dobra igrica. Ako imate malo slabiji računar, ima da je podrži bez problema, ima da vam radi. To je lovite životinje, idete po divljini, imate puške i prelazite misije, lovite životinje. I na kraju Minecraft. Nadam se da svi znate u toj igrici šta se radi. Pravite kuće od blokova, različitih vrsta blokova, pravite bilo šta, znači bukvalno bilo šta. I to bi bilo to. Nadam se da vam se svidio klip. Doviđenja.